Zdravo drugari, dobrodošli na moj kanal Hardcore radi sam. Danas ću da vam otkrijem jednu tajnu, to jest kako lakše da zaštitite drvo, a da ne radite valjkom ili ne daj Bože četkom 2 sata, nego jednostavno ovako za 10-15 minuta. Jedino što vam treba je prskalica za voće, za hemikalije. Ovo je konkretno prskalica koju sam kupio. Ono za prskanje korova, za prskanje dohrana i tako. Znate na šta mislim. To je ovo prskalica od 3 litre, to je 106 litara, pardon. Sad, hoću zaštitim ovu šupu ovde, a zaštitit ću tako što ću prskati sa prskalicom. Firnejz, ovo je Firnejz, morate da razredite sa razređivačem. I odnos je 1:1, znači 1 litra ulja, 1 litra razređivača. Međutim, uvijek treba da ostavite malo razređivača da bi ste isprali na kraju samu prskalicu. Tako da, sad ćemo to da rešimo. Čudo na ovim flašama nema onih čepova, ono da... Baš da li ima na ovom naređivaču ima oni čep, znate ono da ne može čep da se... Lagano! Znači, rekli smo, ostavljamo malo, šta znam. 3 deci, sasvim dovoljno. Promućkate, obavezno stavljate masku, pošto je ovo otrov. A kada prskate, on pravi maglu i hoće da vam ide i u oči, i na lice i sve to. Znači, šešir, maska i naočare. Obavezno. Da počnemo. Samo da napravim lep kadar, pošto sam ovako sad sedeo. Znači, prvo napumpate malo i počnete. Nema nikakvog umakanja, samo prskate. Malo se više troši, ali Firnejz je jeftin i razređivač je jeftin.